Dobar dan i dobro nam došli. Sreda, vi ste među nama zajedno. Dobar dan i sa moje strane. Nastavljeni su razgovori vlasti i opozicije, ali izgleda da će biti ono piši propalo. Naime, nema dogovora oko objedinjavanja izbora, a beogradski izbori su raspisani za 2. jun. Mi ćemo o svemu tome pričati svakako u prvom delu emisije. Moj gost će biti Pavle Grbović. Čućemo od njega šta i kako dalje. Tema dana biće fokusirana na sudbinu nestale Danke i na pozitivne signale koje nam je danas poslala austrijska policija i dalje ima nade. Sa Igorom Jurićem razgovarat ćemo o tim detaljima koji su u ovoj fazi najvažniji dok se čeka i dok cela nacija sanja pozitivan ishod cele ove drame, šta god da je u njenoj pozadini. A u drugom delu emisije, o svim izazovima i u svetu glume i muzike, ali uopšte, razgovaramo sa sjajnim Ivanom Bosiličićem koji nam dolazi u studio i bit će među nama zajedno. Tako je, a za sam početak ovo su vesti dana po našem izboru. Austrijska policija saopštila je da je vrlo verovatno da se na snimku iz Beča nalazi mala Danka, prenose mediji. U temi dana gost Igor Jurić. Nema dogovora vlasti i opozicije oko toga da izbori za Beograd i redovni lokalni budu održani istog dana. Vlast je izabrala da na izbore ide bez opozicije. Ili ćemo imati izbore ili izbore nemamo. Zahtev opozicije do pre 10 dana je bilo da se sve pomeri za oktobar. Sad je da se pomeri sve za jun. Pa čekajte, šta mi mislite da je Srpska napredna stranka, stranka koja će svaki dan da zaseda, da vidi kako će u stvari da izađe u susret opoziciji? Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić raspisala je nove izbore za Beograd za 2. jun. Može li recept turske opozicije za rušenje autokratske vlasti da bude primenjiv i u našoj zemlji? Ja mislim da su pokazatelji rezultata izbora u Turskoj zapravo jedan pravi način da se sagleda zapravo kako opozicija može da deluje bez obzira na složenost i autoritarnost režima. Milan Bačević, Anđelka Atanasković, Lazar Krstić, sećate li ih se? Samo su neki od bivših ministara koje je prekrila prašina zaborava. Ko su ovi ministri sa slika? Prvog ne znam. Prvog ne znam. Drugi? Ne znam. Ne znate ni drugog. Ajmo dalje. Znate ovog? Ne. Iskreno od srca želim da osvoji olimpijadu. Prije svih ovih Grand Slamova i to, jer to je nešto što on želi, to je nešto što on smatra da je dužan. U ekskluzivnom razgovoru za Sport klub, Goran Ivanišević otkrio sve o svom prekidu saradnje sa Novakom Đokovićem i najavio je i ko će ga naslediti. A u susret drugom koncertu Naše veče, sve o svom parčetu umetničkog sveta, uživo će nam otkriti Ivan Bosiličić. I dodajmo svemu ovome i ovu vest. Misteriozni nestanak male Danke Ilić mogao bi uskoro da bude i rešen. Naime, austrijska policija saopštava da se na snimku iz Beča verovatno nalazi mala devojčica koja je nestala pre 9 dana kod Bora. Policija navodi i da su rođaci nestale devojčice odgledali video koji je nastao na samoj stanici u ovom gradu i da i oni pretpostavljaju da bi to mogla biti Danka. Bečka policija naložila je hapšenje osumnjičenih po nalogu javnog tužilaštva, a umeđu vremenu policija je objavila i dodatne slike iz javnog prevoza osumnjičenih žena i devojčice za koju se pretpostavlja da bi mogla da bude mala Danka Ilić. Novi pokušaj dogovora vlasti i opozicije oko popravljanja izbornih uslova ponovo je propao. To su i jedni i drugi potvrdili posle nastavka skupštinskog kolegijuma parlamentarnih stranaka. Ovaj sastanak pratila je danas naša Irena Štikovac. I sada Irena, kaže nam oko čega to vlast i opozicija nisu mogli da se dogovore.
Majo, ništa novo na skupštinskom kolegijumu između opozicije, predstavnika opozicije i vlasti koji su za cilj imali da poboljšaju uslove na predstojećim ponovljenim izborima. Dakle, i dalje je sporna ta treća tačka, odnosno treći zahtev koji je opozicija predočila pre dva dana. Dakle, opozicija je pre dva dana predočila tri zahteva koje su, kako oni kažu, bitna da bi se ostvarili fair i demokratski izbori. Za prva dva zahteva predstavnici vlasti su rekli da su u načelu prihvatljivi, ali za treći i dalje nema kompromisa. Ja ću reći koji su to zahtevi. Pod jedan, to je da se formira komisija koju bi činili predstavnici vlasti i opozicije, ali i civilnog društva i koja bi se bavila revizijom biračkog spiska. Takođe, druga tačka, da javni servis počne da radi profesionalno, da informiše profesionalno i da svi akteri u izborima imaju adekvatan makar prostor i vreme. I treća tačka, ta sporna tačka, jeste da lokalni izbori budu objedinjeni. Dakle, predstavnici vlasti ne pristaju na to i predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić je rekla da bi to bio pravi nedemokratski presedan ako bi oni pristali na to, a predstavnici opozicije su s druge strane rekli da je vlast mogla da pristane na treći zahtev da je htela i to tako što su i predložili da se član 35 zakona o lokalnim izborima izmeni i da bi tako se omogućilo da se u 88 gradova i opština u isto vreme održe izbori 2. juna, kada i beogradski, međutim, od toga ništa. Ali hajde da vidimo kako je sve to izgledalo danas. Dakle, vrlo jasno smo rekli, danas raspisujete beogradske izbore u zakonskom roku i nemamo ništa protiv da svi ostali izbori budu takođe 2. juna. Dakle, mi želimo na izbore, ali je ključni uslov da oni budu u istom danu. Ukoliko se to dogodi i na to pristanete, mi nemamo drugi način nego da izađemo već u 10 sati pred vas i da kažemo da dogovor je postignut, izlazimo na izbore, bit će svi u istom danu. Dakle, nema govora o tome da smo unapred došli sa namerom da se dogovor ne postigne ili da se izrugujemo zakon. Vlast je izabrala da na izbore ide bez opozicije. Ili ćemo imati izbore, ili izbore nemamo. Po njima je u ovom trenutku sve u redu. Po njima je u redu i to da imamo preseljenje birača, fantomske birače. Ja sam veći optimista. Mislim da će se pojaviti u nekih 5 dana, 6 naš predsednik i reći će u ime mira, mi ćemo prihvatiti taj vaš zahtev, ali ja vas upozoravam da tek tada kreće dijalog, kreće jedna borba da ispune ono što bi morali. Dve izjave naših sagovornika su bile obeshrabrujuće. Jedna je izjava Ane Brnabić koja je rekla da ne vidi problem. Ako negirate problem, onda je teško da ćete se suočavati sa problemom. I druga je izjava šefa poslaničke grupe SNS-a koji je rekao da ako mi ne učestvujemo u ovome, oni imaju dovoljnu većinu da mogu da učestvuju sami. Ja ću zakazati sledeći sastanak da nastavimo rad na punoj primjeni ODIHR-ovih preporuka. Komisiju možemo da napravimo, nisam sigurna šta bi značila ta komisija ukoliko u njoj ne učestvuje opozicija. Mislim da sedimo i sami sa sobom radimo. Pričamo o tome da su mnogi gradonačelnici podneli ostavke u decembru na vaš mig, ako možemo tako da kažemo, i onda smo imali mnogo lokalnih izbora, na primjer 16 ili 17 u isto vreme. Zbog čega takav dogovor ne možete sada da postignete unutar vaše stranke, ne da menjate bilo kakav zakon u parlamentu? Zato što o tome nismo ni razgovarali. Da vam kažem ponovo. Pa zahtev opozicije do pre 10 dana je bilo da se sve pomeri za oktobar. Sad je da se pomeri sve za jun. Pa čekajte, šta mi mislite da je Srpska napredna stranka, stranka koja će svaki dan da zaseda, da vidi kako će u stvari da izađe u susret opoziciji?
E sad, Irena, izbori za Beograd su raspisani. Kada je došlo do toga? Tako je, Majo, pre 40 minuta, tačno u 5 sati, predsednica Skupštine Srbije, Ana Brnabić, raspisala je beogradske izbore, ponovljene beogradske izbore. One će biti 2. juna, to je nedelja. Još jednom naglašavam, u pitanju su samo beogradski izbori. Za sada se samo to zna i ponovit ću, to je podsjetit ću, ovo je bio poslednji dan za raspisivanje beogradskih izbora. Majo. Hvala ti mnogo. Bila je ovo naša Irena Štikovac. Hvala još i jednom. A na lokalnim izborima u Turskoj opozicija je pobedila u nekoliko najvećih gradova. Analitičari kažu za takav uspeh u Srbiji opozicija mora da se reorganizuje, da se fokusira na probleme građana i da odustane od bojkota. Naglašavaju da se pobeda turske opozicije nije desila preko noći, već da je rezultat višegodišnje borbe uprkos autoritarnosti jednog režima. U nedelju je opozicija ponovila pobedu u Istanbulu, Ankari i Izmiru. Osvojila vlast u Antaliji, Bursi, Balikeširiju kao i 35 provincija širom Turske. Prvi put je predsednik Recep Tayyip Erdogan od kada je došao na vlast pre više od 2 decenije doživeo takav izborni debakl. Opozicija u Turskoj zapravo pokazuje da je moguće ustrajno, temeljito i voditi jednu, kako bi rekao, dugogodišnju opozicionu borbu i da bez obzira na okolnosti koje generalno vladaju u turskom društvu je moguće ostvariti dobar rezultat. Opozicija u Turskoj je uspela, da li to može da pođe za rukom i opozicija u Srbiji zavisi od toga koliko je spremna da istraje u borbi, uprkos činjenici da je delovanje u autoritarnom režimu. Sizifovski poduhvat ističe Kladničanin. Opozicija uspela nekako da se nametne, da građanina i probleme građana stavi u prvi plan i to je pobedilo na ovim izborima. Ta borba je dala svoj rezultat koji se pokazuje upravo izbornim glasovima. I čini mi se upravo da i naša opozicija može možda u jednom momentu, u jednom segmentu da se ugleda na to kako opozicija u Turskoj radi, a pre svega da nema bojkota u takvim sistemima i bez obzira na složenost tog sistema. U prvom planu srpske opozicije stanje nepromenjeno. Insistira se na promeni izbornih uslova. Ponavljaju, ti zahtevi su preduslov za nastavak političke borbe na budućim izborima, koja bi mogla za početak da promeni vlast u Beogradu i Novom Sadu. Ali potrebna je i neka politička volja ovde da se primeni nešto od ovoga što imamo na papiru. Oni koji se ni na koji način ne menjaju i koji ostaju tvrdi u stavu da pokradu i ove izbore je vlast. Mi smo dali minimalne zahteve, očekujemo da se oni ispune, očekujemo da se ispune i ove ODIR preporuke i to je naša poruka da zaista moramo učiniti sve da se izborimo, da izbori budu fer i pošteni i to je naša poruka i građanima. Borit ćemo se do posljednjeg trenutka da pokušamo da promenimo ove izborne uslove. Kladničanin ne spori da se opozicija u Srbiji nalazi u nezavidnijem položaju u odnosu na opoziciju u Turskoj. Zamerki ima na delovanje naše opozicije koje bi, kako kaže, trebalo suštinski da bude povezano sa problemima građana, kao što je to uradila opozicija u Turskoj i pobedila. Ako kažemo da su Istanbul, Ankara i Izmir, pandam Nišu, Novom Sadu i Beogradu, i naša opozicija bi trebala, čini mi se, malo drugačije da se reorganizuje, da ostavi bojkot po strani i da uđe u jedan klinč bez obzira na složenost i autoritarnost i srpskog i recimo turskog režima. Za pobedu u tom klinču neophodno je prevazići lične i partijske ambicije, zaključuje Kladničanin. Radica Stevanović, Televizija Nova. Javnost već danima spekuliše o tome hoće li u ministarske fotelje po prvi put sesti ličnosti poput Dejana Tomaševića, Milice Đurđević-Stamenkovski, možda Biljane Pantić-Pilje. Mi smo odlučili da se prisetimo nekih prošlih i odlazećih ministarki i ministara i vidjet ćete, nije bilo lako. Ko su ovi ljudi? Sve su to bivši ili aktuelni ministri u vladi Srbije. Pamtite li njihova imena ili barem likove, to ćemo sada proverimo. I tako smo otpočeli naš mali eksperiment da utvrdimo koliki trag svojim radom ostavljaju pojedine ministarke i ministri. Sećate možda koji je ovo ministar? Ja ovdje mi sad nađi... Ja se sjećaš možda ovih likova? Ne. Ni ovog, Lazara Krstića? Ne. Dobro, evo i neki aktuelni, znate nju možda? Ne. To je ministarka poljoprivrede, Jelena Tanasković. Znam samo našu ministarku rudarstva. Ministarku rudarstva? Ministarku zdravlja, ministra financija, ovi što su sada. Mislim da je za kraljevinu bio Marković Bešel.
Ne, nije Marković, ovo je, moram ja da proverim, pravo da vam kažem, nisam ja siguran za sve. To je Milan Bačević, ministar rudarstva. E, pa ne znam. Znaš inače neki ministar? Pa, mislim, ja sam iz Jagodine, tako da znam samo Palmu, ali on nije ministar, tako da od ministara Gašić... A znate nekog ministra? Ma znam, pola vlade znam. Pola vlade, ko vam najviše upada u oči tu ministra? Moj zemljak iz Užica. Koji? Sad, pa koji je, kaži mi. Pa ne mogu da sjeti koji je Užica. Pa ja, ne možeš se... Ko je, recite mi sad? Ne znam ni ja, znam da je Užičan. Samo vi, vajc. Idemo, da, evo. Vrtimo. Dobro. Vrtimo i dalje, ništa. A pitali smo za ove ministarke i ministre. Nebojša Rodić, Lazar Krstić, Dragan Glamočić, Milan Bačević, Snežana Bogosavljević-Bošković, Vladan Vukosavljević, Goran Trivan, Anđelka Atanasković, Marija Obradović, Jelena Tanasković, Jelena Begović, Mihajlo Jovanović. Posebno je zanimljivo što prepoznavanje ne ide od ruke čak ni novinarima. Ovog znam. Da. To je onaj Malecki što je bio ministar financija, sitan onako, mali, i pobeže. Ko je taj? Ministar telekomunikacija i informisanja. I informisanja? I informisanja. Eto, koliko smo informisani, gospodin Stupar i ja o ovome. Ovo nije čudno da mi ne znamo. Ja mislim da ni Vučić ne zna. Da. On ih je sve lično birao, ali to dva radi već skoro 12 godina, jel? I njih ima, pa brat bratu jedno 120, 130, jel? Ja mislim da se on ne seća ni polovine. Kako to da ih tako lako zaboravljamo? Potrošna roba, on služi da tamo stoji. On se ništa ne pita, on ničemu ne služi. I on je tu samo forme radi, kao što je parlament. Zato što se mora imati parlament. Obezličeno je sve. Ovaj se zove ministar, ali ja mislim da njegova familija mu ne veruje. Ni uža, ni šira. Neke nove ministarke i ministri uskoro će položiti zakletvu i postati deo vlade Srbije. Možda budu te sreće da ih neko upamti. Marko Novičić, Televizija Nova. Dobro, naš prvi gost danas je predsjednik Pokreta slobodnih građana i narodni poslanik Pavle Grbović. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala, hvala što ste došli među nama. I drago mi je ovako da imamo priliku da popričamo s obzirom na to da ste vi danas bili na ovom drugom kolegijumu koji, vidimo, nažalost, nije se završio u dogovoru, nije se završio na način da obe strane su zadovoljne. Najprije da vas pitam, je li ovo kraj razgovora? Evo, danas je Ana Brnabić raspisala u 5 popodne izbore. Je li ovo kraj svih razgovora oko izbornih uslova? To će zavisiti pre svega od vlasti. Današnji sastanak je završen tako što je vlast odbila naše predloge, naše zahteve. Čak su odbili i naš predlog da se napravi pauza kako bi se obe strane konsultovale u svojim redovima, kako bi oni još jednom razmotrili našu ideju kako možemo da imamo sve izbore spojene istog dana, 2. juna, i beogradske i ostale lokalne. Ana Brnabić je na to odgovorila da nema više potrebe za bilo kakvim konsultovanjem, da je to njihov definitivni odgovor u tom trenutku i tog momenta je iscrpljena sva suština tog razgovora i sastanak je okončan bez dogovora. Za nas je dogovor ukoliko se postigne dogovor o svim tačkama koji su bili na dnevnom redu, dakle i formiranje komisije i RTS, ali i održavanje svih izbora istog dana. Ne možemo da govorimo o parcijalnim rešenjima, ovo je zaista minimum uslova sa kojima smo mi izašli i ovo su sve politički uslovi za izlazak iz političke krize u kojem se naše društvo nalazi. Dobro, vi kad kažete ovo su politički uslovi, je li to odgovor na one tvrdnje, pa taj vaš treći zahtev za spajanjem izbora u jednom danu nije na listi preporuka ODIHR-a? Dakle, vi govorite o političkim zahtevima za sledeće izbore. Govorimo o dubokoj političkoj krizi koju se rešava političkim sredstvima, političkim mehanizmima. Potpuno je bizarno što mi dolazimo u situaciju da moramo da tražimo da se lokalni izbori održavaju u istom danu. To je elementarni demokratski princip koji važi svuda u Evropi. Mi smo danas bili suočeni sa pitanjem vašeg kolege na konferenciji za medije da li možemo da naučimo nešto iz ponašanja turske opozicije. Ja sigurno da možemo. Ali može i Aleksandar Vučić da nauči čak i od Erdogana. Čak i u Turskoj, za koju znamo kakvo je stanje demokratije, se lokalni izbori održavaju istog dana i vlast prizna kada dožive poraz. Dakle, postoje mehanizmi kako ti izbori mogu da budu održani 2. juna.
Znači, vi kažete još uvek ti mehanizmi mogu da u stvari postoji, iako su izbori raspisani. Apsolutno, koji su to mehanizmi? Dakle, mi smo ponudili jedan mehanizam koji se tiče promene člana 35 zakona o lokalnim izborima, kojim bi se produžio rok u kom najranije mogu da se raspišu lokalni izbori. Dakle, da umesto 120 dana pre isteka mandata, bude 150 dana pre isteka mandata. Odgovor vlasti bio da je to nedemokratski, jer se nekome skraćuje mandat, da se na taj način krše nečija prava i tako dalje. Iste one vlasti čiji je mandat bio oročen izjavom predsjednika države. Dobro, i koja je skratila mandate suda. Iste one vlasti koje je 70 lokalnih samouprava u jednom danu rešilo da ponese ostavku. A postoji jedan drugi mehanizam. Ja ću vas pitati, da li se sećate kako je raspušten prethodni saziv Skupštine? Na osnovu predloga vlade, predsjedniku Republike da se raspusti Narodna skupština 30. oktobra. Odmah nakon toga su raspisani novi izbori i išlo se na nove izbore. Kako smo došli do novih izbora u Vojvodini? Skupština Vojvodine donela odluku o raspuštanju, o samoraspuštanju. Sljedećeg dana raspisani izbori i išlo se na nove izbore. I dobro, vi sad sedite. Postoji jednostavan način da se jednom malom izmenom, odnosno dopunom zakona, omogući lokalnim samoupravama u Srbiji da takođe same donesu odluku o raspuštanju sopstvenih skupština, da ne mora da se čeka rok od 30 dana za izbor nove vlasti i da do 18. aprila mogu da se raspišu novi izbori i da se ide nove izbore. Ja sam to rekao i Ani Brnabić i Dejanu Đurđević i oni to jako dobro znaju, pogotovo Dejan Đurđević. Zna i Aleksandar Vučić, zna i Milenko Jovanov. Kada vi stavite sve ove presedane na sto i kada razgovarate, šta vam kaže? Oni jako dobro znaju da taj mehanizam postoji i da postoji način. Oni se trude na sve moguće načine da to izbegnu. Apsolutno je jasno šta se krije iza toga. Krije se jednostavna namera da oni svoju partijsku vojsku 2. juna pošalju u Beograd, da se Beograd ponovo nasilno osvoji, da se onda svi ostali lokalni izbori ostave negde kasnije duboko u jesen, da se partijska vojska umeđu vremenu odmori, da se vrate na svoje položaje, pa da onda osvoje i ostatak plena. Ja sad pitam, kako je nedemokratski da se pomeri rok 30 dana, ili da se moguće lokalnim samoupravama da same donesu odluku o samoraspuštanju, a nije nedemokratski da uvedete prinudne uprave u lokalne samouprave i da one funkcionišu po 3, 4, 5 ili 6 meseci. I šta se vama kaže i kako vam se kaže? Kako su izgledali ti razgovori? Dakle, kakva je bila atmosfera za tim stolom? Da li vi uopšte možete da kažete bilo je tu želje da se bude konstruktivno, da do nekog dogovora dođe ili to ne možete da kažete? Vidite, bila je definitivno bolja atmosfera nego na sednicama plenuma. Verovatno tome doprinosi činjenice da nema kamera. Meni smeta što se više puta potenciralo kako eto obe strane njima je teško da tu sede, pa je dobro što se tu sede. To je naš posao. To koliko se mi volimo, ne volimo, poštujemo, ne poštujemo, to apsolutno nikoga ne treba da zanima. Naš je posao da dođemo do tog rešenja. I bilo je konstruktivnosti sa strane predstavnika vlasti sve do treće tačke. Treća tačka je jedina koja u momentu daje rezultate. Dakle, to je jedino što možete da merite na konkretan način u datom trenutku, to je da imate spojene izbore ili da nemate spojene izbore. Kada vam neko ne da tako banalan zahtev, kada ne ispuni osnovni demokratski preduslov, to onda naravno povlači sumnju i za sve ovo ostalo što je načelno prihvaćeno sa kakvom namerom se ulazi. Kako bi izgledao rad te komisije? Kako bi bio sastav te komisije? Da li bi ti ljudi koji bi učestvovali u njoj zaista mogli da sprovedu ono što bi trebalo da bude u njihovom delokrugu? Dakle, to potpuno baca senku na iskrenost vlasti o svemu. Da, čuli smo Ana Brnabić pominje komisiju i onda ona kaže nešto posle ovoga, besmisleno je da mi sami sedimo u komisiji. Dok ste razgovarali, o kakvoj komisiji je razgovarano? Je li to sada, ne znam, komisija koja bi bila većinski sastavljena od predstavnika vlasti, dakle, po rezultatima izbora, ili bi to bila komisija u kojoj bi jedna i druga strana imale jednako pravo odlučivanja? Dakle, o čemu se razgovaralo kad je ta komisija u pitanju? Dakle, kad je reč o komisiji, taj zahtev, odnosno predlog, je načelno prihvaćen. Nismo došli do momenta kada se razgovara o konkretnim imenima i o konkretnim rešenjima. Ono što je načelno jeste da ta komisija mora da imaju predstavnike vlasti i opoziciji i predstavnike civilnog sektora. To je komisija koja bi morala da ima izvršno ovlašćenje da može da sprovede reviziju biračkog spiska i da utvrdi da li zaista ljudi žive u trafostanici i kako je moguće da u selu od 200 ljudi njih 350 živi na adresi koja počinje sa brojem nula, što ne postoji apsolutno ni jednom sistemu. Ali je ostavljeno po metodologiji da se prvo postigne saglasnost u sve tri tačke da bi moglo da se priča o pojedinačnim rešenjima.
Mi do te tačke prosto nismo došli. Do komisije se znači nije ni stiglo. Stiglo, načelno je dogovoreno da komisija da se ide u pravcu njenog formiranja, ali do konkretnih personalnih rešenja, zakonskog osnova i tako dalje, do toga se nije došlo. Ja vam kažem, ako vam neko ne da najosnovniju stvar, kako možete da mu verujete da će zaista ta komisija sutra imati ta izvršna ovlašćenja, da će imati svoje preduslove za rad i ostalo. Dakle, mi smo ostali na toj istoj tački, upravo zahvaljujući neodgovornom ponašanju predstavnika vlasti. Ja sam video da oni sutra imaju sednicu vlade, isto one vlade za koje tvrde da ne postoje, na koje treba da se donese neka strategija odgovora na tešku situaciju u kojoj se Srbija nalazi. Odgovorna vlast prvo ne bi prolongirala formiranje vlade u situaciji bezbednostnih rizika, već bi to bio podsticaj za njeno brže formiranje. Drugo, odgovorna vlast nikada ne bi dozvolila da kada se nalazi pod spoljnim pritiscima se iscrpljuje u unutrašnjim podelama na način na koji to radi Srpska napredna stranka, već bi organizovala najnormalnije, najpoštenije, najbazičnije demokratske izbore kako makar tu ne bi imali problem. Dakle, mi imamo posla sa potpuno neodgovornim ljudima koji vode ovo društvo u još dublju krizu, koji nas spoljnopolitički gledano vode u izolacionizam, koji su potpuno pogubili konce, a koji pokušavaju da drže neki privid neke fasadne demokratije. Da li u ovom trenutku, u ovom trenutku ovi vaši razgovori nešto što je čisto unutrašnja stvar ili i dalje imate utisak da postoji taj pritisak koji je i OEBS i kancelarija OEBS-a ODIR, dakle, napravio svojim izveštajem i pritisak koji je Evropski parlament napravio svojim izveštajem. Da li mislite da deluju pod tim pritiskom ili je ovo u ovom momentu politički razgovor opozicije i vlasti? Ne bih rekao da sada taj pritisak zaista postoji u toj meri. Dakle, taj pritisak je rezultirao tim izveštajem ODIR-a koji je vrlo negativan. Taj pritisak je rezultirao time da izbori koji su pokradeni 17. decembra nisu doveli do formiranja vlasti na osnovu pokradenih izbora, da doveli su do toga da izbori ne budu raspisani za 8. april, ali čini mi se da je sada glavni motiv od strane vlasti da vide na koji način da predstave kako oni nisu krivi za činjenicu da možda na tim izborima neće učestvovati opozicija koja je osvojila preko 40% glasova. Oni pokušavaju na nas da prebace teret odgovornosti za takvu potencijalnu odluku. Na, apsolutno ne. Vidite, da je tačna činjenica da opozicija samo traži razlog da ne učestvuje na tim izborima. Mi smo taj razlog imali u ponedeljak, kada su rekli ne pristajemo na isti datum izbora i kada su izrazili sumnju izvršna ovlašćenja komisije. Mi smo mogli u ponedeljak da izađemo sa sastanka. Mi smo mogli danas, nakon 15 minuta, da izađemo sa sastanka. Ali to nije naša namera. Naša namera je da se ovde moguće uslovi, da mi možemo da učestvujemo na izborima, da može da se reši duboka politička i društvena kriza, da možemo građanima Beograda da donesemo ono što zaslužuje, zašto su glasali, a to je pobeda. Mi imamo odgovornost da ne odustanemo, da nam ne bude teško, da nam ne bude mučno pred onih 400.000 građana Beograda koji su nama dali glas. I dobro, pred onih 1.100.000 ljudi koji su našoj koaliciji NADA dala glas. Da, danas smo, oni imaju obavezu da ne ignorišu te ljude, ali po svemu sudeći oni tu obavezu očigledno ne shvataju ozbiljno. Danas smo čuli, evo, od Miroslava Aleksića, on kaže ili će izbora biti ili neće. To je rečeno nakon pitanja, ja mislim, Žakline Tatalović, da li će se ići u bojkot. Je li to nije šija nego vrat? Dakle, koja je razlika između bojkotovaćemo izbore ili ako nisu izbori kako treba da budu, izbora biti neće? Objasnite mi to. Mislim da ne treba sada da se bavimo semantičkim razlikama dok još uvijek... Onda mi objasnite šta znači neće biti izbora. Dakle, prosto naš je stav da ukoliko nemate elementarne izborne uslove, prosto ne želimo da legitimizujemo ni kroz taj pojam, taj proces koji oni pokušavaju na neki način da sprovedu. Mi pokušavamo i daćemo sve od sebe dokle god još ima prostora da do toga dođe da bismo mogli na tim izborima da učestvujemo i da imamo sve izbore 2. juna ili ako vlast kaže ne možemo 2. juna, ali možemo sve da pomerimo za septembar ili oktobar, računajući beogradske izbore, i to je takođe legitimna opcija. Dok ne iscrpimo ta sredstva, ja zaista ne bih sada ulazio u priču kako se to zove, na koji način bi se to sprovodilo, a postoji milion načina. Kako se to zove? To je, šta to znači?
Dakle, da, to znači da mi ne pristajemo na ovu vrstu fingirane utakmice. Ali mislite da priča nije gotova? Evo, upravo u ovom trenutku ide izjava vaše kolege iz POKS-a. On je rekao, pa nisam ja, zvučao je malo drugačije od ostalih, on je rekao, ja nisam do kraja pesimista. Ja mislim da je moguće da do kada je rekao, do 18. aprila, jeli, izađe predsjednik i kaže, evo, naći ćemo neko rešenje. Da li delite to njegovo zrno optimizma, da tako kažem? Pa nisam ni ja toliki pesimista, jako verovatno po mojom izrazu lica se to ne da primetiti u datom trenutku, ali prosto ne bih želeo da ulazim u takvu vrstu nagađanja. Ja zaista verujem da ako neko ima iole odgovornosti prema svojoj zemlji, neće dozvoliti da pored svih problema sa kojima se Srbija realno suočava, a tek će se suočavati, to predstavnici vlasti znaju čak i bolje od nas, da našem društvu na teret stavlja još jedan unutrašnji problem. Da li je to možda naivno? Da li ja to samo polazim iz pozicije kako bismo mi nastupali da upravljamo ovom zemljom? Kako bismo se mi ophodili prema opoziciji pa da to možda naivno projektujemo na neke druge političke aktere? To ćemo videti, ali definitivno mi odgovor na to pitanje nećemo čekati jako dugo. Već početkom sledeće nedelje će biti prilično jasno. Da bismo mogli da stvorimo osnov za učešće na tim izborima, moraju da se promene određeni zakoni, da se zakaže sednica Skupštine. Dakle, taj rok se meri danima. Mi sledeće nedelje, ako ne budemo imali te predloge zakona i zakazanu sednicu Skupštine, jasno je da je vlast izabrala da se krene putem van institucionalne borbe i putem produbljivanja društvene i političke krize. Je li to trenutak siguran kada ćemo moći da pričamo konkretno apsolutno o tome šta će to značiti? Apsolutno da. Dakle, to je trenutak kada stvari postaju crno-bele i kada postaju binarne i kada imate jednostavne izbore koji se svode na da ili ne. Ja ne znam na koji način i sa kojim legitimitetom bi Aleksandar Vučić ili bilo ko upravlja izvršnom vlašću u Srbije mogao 5. i 6. maja da organizuje taj vaskršnji sabor, svesrpski sabor, u trenutku kada mu je zemlja u toj meri podeljena, u trenutku kada vlast ignoriše preko 1.100.000 njenih građana i više od 30% njihovih predstavnika u parlamentu i kada imamo situaciju da se zemlja nalazi u sveopštoj krizi, da oni naprave neke svoje naprednjačke vašare i da govore kako je to neki izraz jedinstva, ne znam ja čega. To bi zaista bilo bizarno potpuno i mislim da to niko nikada u Srbiji nije uradio, pa se nadam, ponavljam, možda naivno da je ostalo neko zrno elementarnog zdravog razuma među tim ljudima i da će prestati da glume da su nevešti i da neke stvari ne znaju i ne razumeju kad je potpuno jasno da znaju i da mogu. Samo pitanje je da li postoji ili ne postoji politička volja. Da. Ako ne postoji politička volja, postojaće politička odgovornost za krizu koju će Srbija naći i za sve buduće konsekvence te krize. Kad vi kažete, atmosfera je bila mnogo normalnija, bilo je sve drugačije kada kamere nisu tu, a onda izađe Ana Brnabić posle toga i kaže nije bilo volje sa druge strane da mi nastavimo razgovore o onome što su dalje neke preporuke ODIHR-a. Zašto? Je li to bilo neki kraj sastanka? Hoćete li da se vidimo sledeći put pa da pričamo o ostalim stvarima ako se nismo dogovorili o ove tri stvari? Kako je izgledalo to? Dobro, prosto taj sam kraj sastanka je bio pomalo i haotičan, pa se ne bih sada previše referisao na njega. Ono što je činjenica to je da koliko postoji spremnost vlasti da preispita svoju odluku koju su na danas saopštili, da pronađu neke mehanizme da se to volšebno dosete da postoje neki zakonski putevi za koje oni jako dobro znaju da postoje, postoji spremnost sa naše strane da u tome učestvujemo. A da mi, što bi se rekli, šminkamo mrtvaca, a da nemamo bazični dogovor o tim izborima, znate to, da mi služimo njima da bi oni mogli da čekiraju liste u onim zahtevima i preporukama ODIHR-a koji su trenutno prazne, ne zahvaljujući opoziciji, prazne su zahvaljujući vlasti. Šta, te ček liste? Te ček liste. Znate, to je potpuno bizarno. Znate, kao što ja mislim da je besmisleno da se na opoziciju prenosi odgovornost zašto nije pronađeno rešenje za prestanak pritiska na birače. Pa ne pritiskamo mi birače. Nismo mi ti koji su optuženi za to. I s druge strane, nije opozicija ta koja ima mehanizme koji upravlja i bezbednostnim sektorom
i svim drugim sektorima u zemlji, pa da opozicija može to da sprovede, kao što ne može opozicija da donese sudske odluke ili da procesuira neke ljude, što tužilaštvo u Srbiji ne radi već 6 meseci. Koji je krajnji rok, i da sa tim završimo, koji je krajnji rok kada kažete ostalo je još svega, ostali dani su u pitanju kada ćemo znati, dakle, šta je politička volja vlasti? Koji je krajnji rok za odluku? Dakle, do 18. aprila bi morali da se raspišu izbori za preostale lokalne samouprave, što znači da vi već negde sredinom sledeće nedelje moramo da znamo da li imamo predloge tih zakona, da li ono ulaze u proceduru, da li je zakazana sednica Skupštine, kako bi to prosto moglo u nekom fotofinišu da se promeni, ili ostajemo u ovakvom stanju koje najviše liči na vanredno stanje. Dobro, mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Hvala najljepše. Pavle Grbović je bio među nama. Mi idemo na našu sledeću priču. Ko su sve ustaše u Srbiji? A ko su pravi Srbi? Naravno, pričamo o kriterijumu naprednjaka. Ovo pitanje pokrenula je izjava predsjednika privremenog organa grada Beograda, Aleksandra Šapića, koji sada pravi neku novu podelu politike na prosrpsku i, kako on kaže, proustašku. Drugosrbijanci, domaći izdajnici i strani plaćenici. Epiteti su kojima su često bili počašćeni oni koji ne podržavaju aktuelnu vlast. Ovog puta, kao odgovor na slučaj profesora Dinka Gruhonjića, izgleda dobili su novi nadimak. Ima jednu poprilično jasno definisanu srpsku politiku, državnu politiku i sa druge strane politiku koju reprezentuju upravo to, taj Gruhonjić, Hegediš, Kesić, Proglasovci. Ovde se mi opredeljujemo da li imamo srpsku vlast i srpskog gradonačelnika ili ne. Da li ćemo stati u odbranu ovakvih stavova ovih proustaša ili ćemo ovo jasno osuditi. Ustaški atribut Proglasu predstavnici te inicijative ocenjuju kao jasnu poruku vladajućeg režima. Stalno imamo nečije interpretacije koje su vrlo selektivno izvučene iz konteksta. Treba razmišljati ko zaista zastupa fašističku propagandu. Način na koji vlast modeluje ovu javnost i širi propagandu zbog jedne izjave upravo predstavlja fašizam koji žele da pripišu drugima. To je postao potpuno uhodani model medijske manipulacije. Mislim da je Srpskoj naprednoj stranci u Beogradu i u Srbiji generalno ostala samo još jedna opcija. To je ta stara radikalska podela na naše i njihove, na izdajnike, i na patriote, na Srbe, i na ustaše, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovo je samo posljednja faza transformacije Srpske napredne stranke u radikalnu stranku koja se i ozvaničila koalicijom sa Šešeljem, i Šapić je samo preuzeo tu matricu kao posljednje utočište u borbi za glasove u Beogradu. Deo te borbe, kako dodaje Jovićević, mogla bi da bude inicijativa Šapića da Josip Broz Tito više ne počiva u kući cveća. Da jednom za svagda završimo sa tom kućom cveća i da im ga vratimo tamo u Kumrvec, odakle je došao. I da to mesto bude mesto gde će da budu najveći srpski velikani. I za pokretanje ovakvih tema zapravo mogla bi da se krije predizborna kampanja. To nije prvi put da se takva ideja pominje. Prethodni put kada se pominjala, to je bilo od strane Vojislava Šešelja, od koga bi drugog i potekla. S druge strane, moram da kažem da mi se čini da Šapić to malo pominje i kako bi zatrpao u medijima afere koje se sve češće dešavaju vezane za njegov privremeni organ i za njegovu upravu u Beogradu, pre svega ovu smenu glavne beogradske građevinske inspektorke, koja mu se sigurno ne dopada s obzirom da otkriva nekakve potencijalne zakulisne poslove i nelegalne radnje i gradnje u Beogradu. Marija Čanković, Televizija Nova. Idemo mi kratko na reklame, a onda slede ove teme. Čućete sve o incidentu u Beogradskoj osnovnoj školi u kojem je učestvovao poznati folk pevač. Najnovije detalje potrage za nestalom devojčicom Dankom Ilić čućemo od Igora Jurića. A poslednji pozdrav jednom od najvećih jugoslovenskih reditelja, Veljku Bulajiću, takođe među nama. Kako je naše veče oduševilo beogradsku publiku? Ivan Bosiljčić dolazi nam u goste.
Među nama smo ponovo roditelji đaka 4. razreda Beogradske osnovne škole Milena Pavlović Barili optužili su folk pevača Slobodana Radanovića za incident u učionici. Naime, roditelji za portal Nova.rs tvrde da je pevač upao na čas i da je pretio deci. Poslednji incident koji se dogodio je kap koja je prelila čašu. Rekli su zabrinuti roditelji za portal Nova.rs. Tvrde da je folk pevač Slobodan Radanović pretio njihovi deci koja idu u razred sa njegovim posinkom. Nama su deca, kao i učiteljica, preneli da je tokom nastave tog dana ponovo krenulo koškanje među decom, na bazi uvreda i psovki između četiri dečaka među kojima je bio taj dečak. U tom trenutku, kada se iznervirao, pitao je učiteljicu da ode u toalet. Ali umjesto u toalet, iz sale za fizičko otišao je do učionice da bi uzeo mobilni telefon i pozvao Slobu da dođe i pokaže svima ko je on i da pripreti. Radanović se, prema njihovim tvrdnjama, ubrzo pojavio u školi i upao na čas. Deca su rekla da je bio zajapuren, besan, unosio im se u lice, govorio je, bude li neko nešto rekao mom Luki, završit će ovako, bahatio se, psovao. Oglušio se i na učiteljicine molbe da izađe, svađao se sa decom. Devojčice su se uplašile, učiteljica se tresla, neka deca su plakala od straha. Roditelji dovode u pitanje i bezbednost, budući da je, prema njihovim navodima, Radanović ušao u školu bez prethodne provere portira. Očuh je ušao u školu i rekao portiru da ga je zvala učiteljica i da dolazi zbog svog sina. Nikoga nije legitimisao, apsolutno ništa. A praksa je da portir stalno traži ličnu kartu, pa onda sačekaš dok on ne pozove tu osobu kod koje ti želiš da ideš. Dakle, ne može tako lako da se uđe u školu, ali izgleda da taj čovjek može. Mi smo želeli da čujemo i šta uprava škole ima da kaže po pitanju cele ove situacije. Međutim, iz kabineta sekretara rekli su nam da direktor ne želi da daje izjave i da se obratimo Ministarstvu prosvete. Iz Ministarstva prosvete kažu da su obavešteni o incidentu, ali da se za sada neće mešati u postupanje škole oko rešavanja ovog događaja. U ovakvim i sličnim situacijama, kaže Valentina Ilić iz Sindikata obrazovanja, škola mora hitno i nepogrešivo da ustanovi da li je i kako došlo do incidenta. Škola, odnosno direktor škole koji je odgovoran za zakonitost rada škole, piše u protokolu, on je pre svega trebao da se obrati roditeljima dece, zatim nadležnom centru za socijalni rad, policiji i javnom tužilaštvu. Dakle, postoji za sve procedura i to mora prvo škola da sprovede. Ukoliko škola ne sprovede, onda reaguje Ministarstvo prosvete. Folk pevač Sloba Radanović nije dostupan. Njegova žena nije odgovarala na naše pozive i poruke, a kako smo nezvanično saznali, danas u toku dana bi trebalo da se održi i savet roditelja. Anita Ikanović, Televizija Nova. Penjalice, ljuljaške, tramboline, tobogani i kućice za decu. Kad bismo vam rekli da se sve to nalazi u vladi Srbije, ne biste nam verovali. Ali dečija igraonica koja se zove Disco Jump je prema APR-u registrovana u junu 2015. godine ni manje ni više nego u Nemanjinoj 11, odnosno na istoj adresi gde se nalazi upravo vlada Republike Srbije. Jutro mi sunce javlja. Smeh je izvor zdravlja, smeh nam lep život pravi, smejte se, ha ha, bit ćete zdravi, zdravo, zdravo, zdravi. Da li ste čuli za čuvenu dečiju igraonicu koja se nalazi u Nemanjinoj 11? Ako vam se dete nije igralo tamo, pravo je vreme da ga odvedete u vladu Srbije. Najpoznatiji srpski dečiji zabavljači su članovi Srpske napredne stranke koja formira vladu Srbije uglavnom, i to su Branko Kockica. I vlada Srbije poznata po tome da se igra sa građanima Srbije svakodnevno. Nekako je logično da igraonica, dečija igraonica, u kojoj mogu vjerojatno da se igraju i odrasli, bude registrovana na toj adresi. Ako vam ništa nije jasno, ne brinite. Tek vam neće biti. Dečija igraonica Disco Jump registrovana je u APR-u 2011. godine na Paliluli. Nije trajala ni 4 godine jer ju je preduzetnik Dejan Savić obrisao iz registra 2015. godine. Međutim, nekoliko meseci pre gašenja, sedište biznisa na Paliluli prebacio je na adresu gde se nalazi vlada Srbije. Ovde izgleda reč o jednom preduzetničkom buntu, da je taj čovjek bio nezadovoljan nekim stvarima koje je imao, problemima koje je imao sa
sa državnim institucijama i da je nekako odlučio se na takav korak iz protesta, jer ne vidim racionalan razlog zašto biste vi registrovali preduzetničku radnju na adresu vlade Srbije. Rešenje kojim je usvojen zahtev za promenu sedišta doneto je u junu 2015. godine, kada je u to vreme predsednik vlade Srbije bio Aleksandar Vučić. Granica je registrovana na adresi vlade Srbije znajući koliko premijer tadašnji Vučić voli decu i mislim da je to bila ideja tog čoveka koji se setio da predsednik Vučić voli decu. Mislim, mi smo to videli kad god ide na neko putovanje, obavezno neko dete uzme u naručje ili pomiluje neku decu. To je karakteristika svih tih autokratskih tipova da vole da se slikaju s decom. Prema Agenciji za privredne registre, podnosilac prijave nije dužan da podnese dokaz o vlasništvu ili zakupu prostora u kojem želi da mu bude sedište. Ali vlasnik prostora može da ospori registraciju. Da li je to propust administracije? Pa da, mislim da jeste, zato što to bi trebalo odmah primetiti pri registraciji, ali propisi su takvi da Agencija za privredne registre ne mora da proverava tačnost, niti moraju preduzetnici da im podnose ugovor da su vlasnici nekog prostora ili zakupa. Dakle, s te strane je olakšana registracija, ali neka druga institucija onda mora da proveri tačnost tih podataka i takođe onaj ko je odgovoran za tačnost tih podataka je i taj preduzetnik. Dakle, on mora da garantuje da su to tačni podaci. Televizija Nova pokušala je da stupi u kontakt sa vlasnikom igraonice, ali broj je nepostojeći. Anđela Janković, Televizija Nova.